biti pijan nego star. Vino ne zna da smo neka bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo neka bili sretni par. Bolje biti pijan nego da budem nervozan, nema šanse. Samo ostika istu kad je najteže. To samo džidžaji mogu. A ne to nešku pesak sa ko noj i kao rešio si problem. Nema. Nema. Da džidžaja nema problema. Samo on piči napred. Sa triciklom, brale. Ovaj metri sreće bez veze. To ti je kao kruška koja je bila lepa, a posle 5 dana počela da se menja boja i omekšala je. A bila lepa u početku. Ne! Eto to, sve što lepo kratko traje. Ne. I svi žure. I svi kao imaju neka preča posla. Gdje idete? U Luksemburg? Luksemburg! A svi su nervozni! Ja se smijem, baš me briga! A puni domovi zdravlja, redovi! Ajde bre, ko će ti to? Ula, redovi u domu zdravlja! A oni se samo boskaju u onoj sobi 16 injekcije! Tako radi, ni se samo heroinišu! Ne. I to su narkomančine oni, to se samo im treba injekcija, smaraju one medicinske sestre, one, samo, ja smaram bre, dobro ti je, sad ti dam si bre u domu zdravlja, ti si bre demon bre, smaraš bre ono opšte prakse doktora, kome treba pomoć ne može od tebe da dođe, nego ti, ajde trudnice da dođu, pa preko reda, sad ti došao, sad ti dan, drndaš one žene, one opšte prakse i one tamo daš knjižicu i dođeš u 12, da dođeš da budeš prvi. Nemaš šta druga da radiš, nema ženu ni djecu, šta si ti ostavio za sebe? Ti si gnoj čoveka. Mnogo si gnoj, ale. Evo i ova drugarica se mnogo nervira. Drugarice, da si se... Kako se krije ova drugarica, baže? Ona ne reaguje, ona je... Ja ne mogu da verujem, na čemu je ova devojka, brale? Sigurno uzela neku drogicu, mislim da bi bila... Da bi bila u stvari veštačka. Kako ne može da se nasmeje, ja se smijem čoveče iz srca, a ona ništa. Znači da je podla i bezobrazna i nema dušnjuka. Ja sad takvom žensko ne bi se ženio. Pa on nema osmijeha na licu. On je negativa. Koja negativna energija? Otpisao mleko kaj je prošao do stranja. Neću da poludim, ja sam poludeo. A ova uporno čita knjigu.